Dobro, došli na kanal Danijelina kuhinja i ajte danas da napravimo nešto mnogo zanimljivo. Ovdje vidite u principu ono što nam je potrebno. Treba će nam možda nekih 200 grama seckane piletine, belo pileće, treba će nam malčice luka, imamo ovdje sasvim malo sitno seckanog paradajza, treba će nam nešto malo pirinča. Paradajz kad budete gulili od kožice, od njegove kore, nemojte ga onako tanko, samo ono na vreloj vodi da ga blanširate pa da skinete tanku pokoricu. Nego ga ugulite i napravite ovako kao dve ruže. Evo pogledajte. Pričvrstite to čačkalicama da može da stoji i da li ćete uzeti od peršuna, da li od celera malo lišće, eto čisto da imamo. I napravit ćemo, treba nam naravno patlidžan, i napravit ćemo marinirano ulje. Spremite ovako jedan pleh koji ste omotali folijom, treba će nam kasnije. I šta ćemo da radimo? Patlidžane uzmite, očistite, operite i samo ovako ostavite jedan deo. Ja sad, evo ga, ja sam ovdje počela da sečem, vidite koliko je taj deo ostao gore, znači otprilike jedna četvrtina. Kad krenete, izmerite jednu četvrtinu i samo povucite ovako jednu liniju kroz njega. Tako na oba. A vidite. I samo ćemo uzeti malo ulja i koje kakvih raznih začina. Ja ovdje imam svašta. Imam malo suvog začina, imam malo paprike, imam malo peršuna, sasvim malo bibera, trun belog luka, origana, suve nane, evo svega. I napravit ćemo najobičnije marinirano ulje. To ćemo sad ovako sve da pomešamo. I naprosto ćemo ove naše patlidžane da dobro premažemo time. Pustite ih da stoje onako kako oni hoće. Tako ste ih isekli da im dozvolite da oni stoje onako kako oni hoće. Evo vidite. Sad ja moram da ih nameštam. Evo ga. I premazat ćemo dobro ovako. Nemojte štedite. Moramo malo i da se uprljamo. Evo ga. Znači i okolo. I pokušat ćemo malo i unutra da nanesemo ovog mariniranog ulja. Ako ne može četkica da uđe, a vrlo često ne može, malo to rukom samo. Jer ova linija, ovu štrafnu koju smo napravili, nismo otišli dole do kraja, ali nismo ni ovdje do kraja. I ona je samo malo, vidite, samo je malo isečen. I sad ćemo ovako kanemo malo unutra, pa će ono da se izmarinira. Evo, evo ga. Poklopit ćemo folijom i ide u rernu na nekih 15 minuta, to je sasvim dovoljno. U međuvremenu stavite vodu da se greje, pirinač ćemo naravno očistimo i operemo, skuvat ćemo sasvim malo pirinča, izdinstat ćemo luk s onom piletinom, sačekat ćemo da ovaj naš patlidžan bude gotovo u rerni, pa idemo dalje. Vidjet ćete mnogo dobro i ukusno. E, društvo, ja sam vas malo slagala. Nije baš 15 minuta, više nekih pola sata je naš onaj patlidžan bio u rerni. I evo kad smo ga izvadili, a šta smo dobili. Ostavite ga tako na trenutak da on malo stane, da možete baratati s njim, da ne bude previše vreo. A ovdje sa strane ćemo uzeti ovako malo luka. Taj luk ćemo propržimo sa malo piletine, pa kad već ono skoro bude gotovo, dodat ćemo ono malo paradajza što imamo i onaj kuvani pirinač što sam rekla da ćemo pripremiti. Vidjet ćete, sve to ide izuzetno brzo, lako i jednostavno, ali je krajnji rezultat neverovatan. Znači, sočan, mekan, nežan obrok. Ja sam se ovog puta, rešila sam ovog puta da prilog ovom jelu bude najobičniji pire. Ja ne znam, možda kamera može i da uhvati, evo ovdje se već kuva. Pa neću da vas davim time kako kuvam pire. Skuvam krompir, stavim margarin i mlijeko i poslovnu vodu stavim kad se skuva margarin i mlijeko i to je to. Evo, znači, izdinstat ćemo luk, dodat ćemo nešto malo piletine.
Sad ćemo to malo da propržimo. Ovo je baš sitno satkana piletina, ja preporučujem da je iscrtkate što sitnije, ali nemojte meljeti. Piletina je nežna, ona jako brzo bude gotova, još kad je ovako iscrtkate, čas posla. Evo ga. I sada bi se i onaj paradajz lepo istopio, pošto je paradajz sad još uvek tvrd, jel? I nije to baš pravi paradajz, nego onaj plastični, što rekli moji ukućani. Sad vas neću više davim, znači ovo ćemo sad da iznistamo, začinit ćemo po želji i ukusu, dodat ćemo kuvani pirinač, staviti sa strane i čim se naš patlidžan koliko toliko prohladi da možemo da radimo njime, idemo dalje. Rekoh ja vama, društvo, da ćemo ono pustimo da se dinsta, a patlidžan je dovoljno stao, još se on puši, još je vreo, ali može da se radi njime. Pogledajte što sam uradila. Izdubila sam ga sasvim malo unutra i ovako sam napravila kao neki otvor. To što smo dobili iz njega, to ćemo da prodinstamo još malo, iako je to već skoro gotovo, sa onom piletinom i svim onim. Prodinstali sve, kao što ste mogli da vidite. Vratit ćemo sad onaj naš pleh u kom smo i pekli patlidžan. Spustit ćemo ovaj naš patlidžan u pleh. Naprosto ćemo da napunimo sad ova udubljenja sa svim ovim. Nek to bude izdašno, nemojte da štedite, može to i da se nagura ovamo malo u ove rupice proreza, ove što smo napravili. A smese što ostane, verujte mi, nećete se pokajati hleba i, što bi rekla moja pokojna baka, udri. Dakle, kažem, zaista se nećete pokajati, neverovatno je sočno, nežno, meko, ukusno, nemam reči. Evo. E, kad sad napunimo ovo ovako, naprosto ćemo vratimo u rernu na nekih 15 minuta, nema potrebe više, patlidžan je već gotov i tu zaista nema potrebe sad ne znam koliko dugo. Evo. Naravno poklopljeno folijom. Evo ga. Vidite i sami da ja zaista ne štedim, jer smese ima. Ne može da je nema kad smo dodali patlidžan. Evo. I sad ćemo vratiti onu foliju koju smo već pokrijali i vratit ćemo u zagrajanu rernu na 180 stepeni još nekih 15 minuta. I evo i društvo. Nakon nekih par minuta u rerni, možda je ovaj naš patlidžan bio u rerni još nekih, pa ajde da se ne lažemo, 10-15 minuta. Evo, stavit ćemo, ovako ćemo ga dekorišemo da ispadne kao recimo, zar vas ne podsjeća na baletanske ciprce? Evo. Priznaćete, zaista liči ovaj naš patlidžan na baletanske ciprce. Sad ja ne znam koliko kamera može da hvata šta ja radim, ali evo ga. Evo, zato sam rekao da ostavite onaj kraj paradajza kad budete gulili, da to ipak ne bude ovaj samo ona ljuspica, nego da ogulite malo kože cele da bi dobili ovako ove ruže koje nam sad dođu kao ružice na samim cipelicama. Evo ga. Videli ste i sami, uz vrlo malo truda i mašte možete napraviti nešto poprilično zanimljivo. Priznaćete, zaista izgledaju kao baletanske cipelice, zar ne? Obične baletanke, one dečije što deca nose. Društvo, ukoliko vam se sviđa, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal. Imate ono zvonce gore da kliknete da dobijete obaveštenje kad postavim nov video, a morate da ažurirate vaš YouTube kanal, odnosno samu aplikaciju YouTube-a da bi vam stizalo obaveštenja. Ukoliko neko želi da me kontaktira, samo izvolite, budite slobodni, nije apsolutno nikakav problem, ja sam tu za sve nedoumice. Prijatno vam bilo i uživajte uz ove baletanke.